tamo skup, tako da. Da, malo previše partija. A da, to je problem, pogotovo što smo mi u kompaniji imali određena pravila, Mhm, minimum rest, koji bilo pre bilo kog duty-a je 12 mhm. sati. Znači 12 sati, ne znam, ako sutra radim u 8, ja 12 sati pre toga moram da budem u smeštaju, ne smem da izađem, mislim smem da izađem na sat i po vremena, kao to mi je neka pauzica u tom minimum restu, Mhm. ali to je to. Mnogim ljudima se to nije dopadalo, meni je to bilo ok, jer ako znam da imam sutra let, ja volim da spavam. Meni nije problem da 12 sati ranije spremim se, prosto neki mali mini spa napravim za sebe, jedem Mhm. nešto, gledam na Netflix neku seriju, opustim se, legnem da spavam i to je to. Baš nema nikakvih problema, ali na primjer moja drugarica svaki minimum rest od 90 minuta morala da iskoristi. Prosto ne drži je mesto, mora da izađe. Tako da je i mene vukla isto, kao hoćemo li, ako, pa hajde ako baš mora. Ali Da. kultura je drugačija jako.